Ovo se moje boje. Osim da će da mi krene suza, samo to prestane. Mm-hmm. Yes, baby. Ali nisam ja zatvorena. Ne mislim ja da sam... A? Evo, isto. Rekla sam to javno sad ovako. Ne, zato što kao, što je ovo karaoke veče? Zato što sam spremila band sa kojim treba da sviram. Oh, yeah. Evo, vokali su sjajni, harmonije su sjajne, to sam primetila. Hvala, ja sam ih snimala. Oh, e, mislim, ja sad pričam gluposti. Oh, yeah, baby. Slušajte album, nemojte da... Obojila je grad njenim bojama. Njen album Prvenac pod nazivom Moje boje. 10. marta potpisao je Basivity Digital. Njeno ime je Sara Šekularac, svima poznata kao Zoe. Dobrodošla. Ćao. Čestitam na albumu. Hvala. I čestitam na izlasku iz medijske ilegale. Bilo je vreme, da. Kako si? Evo ovo, Katie. Ja sam super, vidiš kako si me postakla da u Fashion and Friends uzmem ovaj desigual komplet. Nismo se baš mačevala nešto. Da. Čekaj, stani, jesi ti to boje izbacila iz sebe i dala nama, meni? I sad ništa nije preostalo više, da. Jel ti strpe album? Nije mi strpe album, nego sad sve nakon albuma mi malo, ono. Pričat ćemo o svemu. Skinula sam kose, nekih nose vodama, ali pazi, da. Realno, ovo zvuči kao neki narodnjački stil. Jeste, jeste, to je Bojana, koja verovatno slobodno vrijeme sluša Južni vetar. To je to. Da. U januaru si se ošišala? Tad si objavila fotografiju. Ne, ošišla se prošle godine. Još. Aha, tad si objavila fotografiju tada i nama svima. Da. Kako ti je godio taj obred prelaza? Kako si to odlučila? Da li ti neko sugerisao? Super. Ne, ja sam znala da ću se ošišati još odavno, zato što sam se toliko spalila da sam znala da mi to sledi. I gledali smo bioviziju, ja i par mojih drugova i zajedno smo se tako blanširali i uglavnom ja kako sam oprala kosu, bukvalno mi ovako mi je samo ostalo u ruci i ja kao to je to. Mm-hmm. Tako da to se desilo. Album, dakle Prvenac, tim autora, mnogo ljudi je radilo na albumu. Da. Moram da priznam da je bio jako težak domaći zadatak, malo smo razgovarali prema što ćemo da uđemo u eto. Ne znam kako se osjećam prvo tog komentara. Nije to bio komentar, su bili komentari. Okay. Dobro. Pričat ćemo o svemu. Preslušala sam ga 4 puta, ovo nije album ni na prvo, ni na drugo, ni na treće. Dobro. Slušanje. Dobro. 15 numera sa introm i outrom i jednim remiksom. Volim te, pozovi me, u meni sunce živi, nebitno je, nisi više slab, sve je laž, leden, moje boje, obojila sam grad, posle tebe, ne čekaj, gde si, ne zoveš, priče mi, priče, ne zoveš remiks. Da. 15 numera ukupno, kažeš da je bilo više. Bilo je više, da. Koliko? Pa ne, bilo je sigurno još jedno 7-8. Koje su, ima još možda 2-3 koje su sigurno trebale da odu, nego se u procesu završavanja smo se svi nešto ne složili oko nekih stvari i ja rekao to ne mogu više. Prvi utisak mi je bio, čekaj, je li ovo neki lo-fi album? Pa mislim, očigledno jeste, ali nije to bio kao cilj neki, nego se tako se stopilo zajedno. Aha. Bedroom pop, kao, znaju tako da to nekako pacifikuju. Da, jeste, da. Ali dobro, znači da mi svi kada želimo da neku emociju probudimo, ok, da pustimo tvoj album koliko god puta je to potrebno, ono kad smo u sobi sami pa kao overthinkujemo, je li to? Da, Bojiš, nije negativan komentar, dobar. Nije, slušam sve. Ajde da budemo iskreni i otvoreni, došla sam ovdje u muzičku produkciju i rekla sam šta je ovo? Mm. Šta se dešava? Vidim da ga svi vole. Šta nije u redu sa mnom? Da, ne znam. Ne kažem da ga nisam volela, samo da mi nešto nije bilo jasno. Jasno. Onda sam rekla moram još jednom, ja sam štreberka, volim to da preslušavam, da vidim produkcija je toliko istančana, toliko slojevita, toliko ste radili 3 godine, toliko ste detaljno pristupili celom projektu i tvoj glas i tvoje pevanje, neko bi rekao mumble. Mm-hmm. Ali ja to ne radim namjerno. Aha. Ja stvarno to ne radim namjerno. Dobro. I sad pošto sam krenula da idem na čas o pevanje, jer kao jesi treba li i kod mine na pevanju? Da. A, viš kako znam. I bukvalno... Tačno se čuje ko je njen da, učenik. Da, ja nisam znala da ja tako zvučim, ali ja tako uvijem i da zvučim i dok pričam, zato što ja kažem nešto i onda ja samo prestanem i onda ne završim ništa. I vjerovatno to i dok pevam, ja nisam ni završila, ali nije ja već krećem na drugu. I onda me ona bukvalno uči kao otaraj usta i razvlači ih, jer ja bukvalno ovako. A kako to taj vojvođanski akcenat, povukla si ga malo. Pa što da radi. E, ali pazi ovo, evo, obojila sam grad, odmah ću preći na tu stvar koja je toliko zarazna, ali samo zbog ovog teksta, jer sad spominješ. Kotala si u burama kad se znak pitanja sudara. Pogled sudara. E, dobro, idemo dalje. Samo takva jutra znam. I samo takva jutra znam. Da. Šta znak pitanja?
Šta bi sa takvim dušama? To sam prepoznala, ali evo nisu mogli da uhvate ovo. Aha, da, okej. Okay. Da. To se dešava. Da. Ali dobro. Svi zna, vole to tvoje. Radim na tome jer ne želim da budem čekaj, to. A čekaj, to ne želiš, ne, to se desi. Da, ja nisam fan takvog pevanja, nego to samo tako izlazi iz mene. A možda to tvoj lični pečat? Pa očigledno jeste, ali kao ni, šta, ne radim znači, namjerno. Znači Mina kaže da to, ne, da to... Ne, ja to ne želim. A šta Mina kaže? Ništa te ne razumem. Tako da radimo na tome. Dobro. Dakle, da li je ovo ljubavni album? Pa, nešto tog tipa, da. Da li je ovo album tipa dnevnik? Bukvalno to, da. Da li je... Ali bukvalno to. Ovo je tvoj dnevnik? Da. Skoro si se otvorila, ogolila. Mhm. I... Mislim, kako... Nisam imala kao krajnji cilj nikakav. Niti sam imala poruku koju želim da iznesem. To je više bilo moje pražnjenje, jer nisam znala šta ću sa sobom, doslovno. Pa sam samo kao to radila i desila sa ovo. Tako da je. Dakle, volim te totalno, znači intro koji je toliko direktan, koji toliko se obraća direktno licu, pa kreće, ne znam, pozovi me, u meni sunce živi, Bojan Vunturišević tu uleće, klizeće, tačno se to sve prepoznaje. Jel da? Da. Da. Tetkić. Ono što se sigurno desilo na sceni kada si ti u pitanju, posmatrajući već jedno 3 godine tebe, na Exitu sam te slušala, na Fusionu, Butch Cassidy kad su te izveli na Binu. Albume su prvo podelile su sve tvoje kolege. I ono što sam ti rekla, dakle, najpre si dobila potvrdu cele tvoje muzičke priče od kolega koji su već ozbiljno su istakli na ovom muzičkom nebu, nego što si sama sebe potvrdila. Da, dobro, mislim, ja ne znam ću ikad doživjeti kao sobstvenu validaciju, ali je to svakako jako lepo od ljudi koji su moji ljudi, koji me toliko beskreno podržavaju, čak i kada ja ono, hoću da odustanem, što je doslovno svaki 6. dan, ili 3. Tako da ne znam, mislim, stvarno ono, bez ljudi sa kojima sam radila album, mislim, ne bi se ništa desilo, zato što su oni ti koji su me ono vukli na svake 2 nedelje kad sam je sezono, ovo ništa nema smisla i ništa ne znači, i oni su napravili nešto toga. A i to što si rekla, ne mislim ja to da, nego ljudi to kažu kako ovo depresivno, uopšte nije ni depresivno, ja sam samo bila toliko ljubavno izgubljena. Ja sam samo tražila sebe u nekome i nas u nečemu što ne postoji i tako sve to je jedan samo izgubljeni slučaj. A čekaj, ove emocije su produkt određenog odnosa ili nekog maštarenja u svojoj sobi? Oba. Mislim, definitivno je nešto je izazvalo to maštarenje, kao postoji nešto, ali sam ja toliko sklona preuveličavanju svega, apsolutno, da sam ja od nečega što je kao postoji negde u univerzumu, sam ja napravila, razumeš. Negde od sredine albuma, dakle, kada ti se ogoliš totalno, ulazim u neki tropical vibe, kreći to malo. Da. I jako interesantan moment gde vi izbacujete, to jest ti, tvoja ekipa i ti izbacujete album kad je najneočekivanije, kao Grom iz vedra neba. Ja sam sedela sa... Izvinite. Išla sam na koncert Josipa Lisaca, bila je Bojana tu, Cobi i Relja. I ja sedim pored i Relja mi ovako pokazuje telefon i kaže kao ja sam izbacio kao da album izlazi sutra sam, ili preko sutra. Ja nisam znala da se to deša. Mi znamo 3 godine da to treba da izađe, ali uopšte nije bilo jer jednostavno ako nećemo sad stvarno. Ona. Tako da nisam ni ja znala da izlazi album. A koja je poslednja pesma koja je nastala? Prva. Aha. Pozovi me. Ta je prva. Ta je poslednja nastala. I to ne znam ni zašto se... Ne znam što se to stvarno desi. To je bukvalno, u stvari nije ni... taj refren koji postoji je bila prva strofa neke pesme koja ne znam šta je. Na nekom funk beatu. I samo je Vanja to uzeo i to stavi kao refren. Nešto smo dopisao je Miloš Jankulovski, ovaj koji mi inače piše Ako ni Bojana, i to se samo desilo. Zato što su preslušavali u studiju album konstantno i rekli su kao da jeste monotoni, kao da je dosta ravno i da nam treba nešto malo da se desi, pa je napravio taj amo piano kao malo da ga preseče nekako.
Kaže, u meni sunce živi, da imam svemir, to malo je, slobodu kao leptir letim, a sliku nešto kvari. Uh-huh. A ta pesma je mislim, ja sam je započela tako što, ja sam samo napisala tri linije doslovno, koje su bile to da imam svemir, dok u meni sunce živi, to je više bilo nekako, jer sam se osjećala kao da ne znam što se dešava, nije mi jasno gde idem i kao, dok u meni sunce živi, dok još malo imam nečega u sebi, ja ću se potruditi da nešto. To je bila moja vizija i onda je ušla Bojana koja je to krenula na ljubavnu priču, tužnu ljubavnu priču, tako to. Tako da je to krenulo odatle i završilo se tako. Ovdje ima 4 tekstopisca. Koja 4? Bojana, Jana, ja i... I Buba. A Buba, da, da, da. Pa Buba je bio na nečekaj. Upravo. Da, totalno da, da, da. Neočekivano. Na ovoj numeri interveniše tekstualno. Izvini, ja sam samo stala na svega Buba što je se desilo. Da. Okay. Totalno neočekivano. Kako se to dešava, sve mi reci. To se desilo to što je meni poslao neki demo pre 2 godine. Uh-huh. I ja sam to snimila i to nije zvučalo ni na što iskreno. A ja sam veliki njegov fan i on to zna. I silna želja da se nešto desi. Ja sam njemu poslala tu pesmu dok je još bila ono prvi demo gde ja bukvalno mu mam reći na engleskom, ništa nema smisla, ali je nekako imao taj udarni refren i on je kao, ne znam, odlepio na to. I kroz godinu dana, pošto to je ono, on meni i ja njemu, on meni i ja njemu, pa se ne čujemo 3 mjeseca pa opet iz početka i tako to, to smo prošli kroz x nekih verzija i samo se nismo nekako našli, što znam. Mislim, nismo uspeli da sklopimo sve to zajedno i evo. Dobro, sad kažeš ali svakako, uh-huh. Mnogo se čuje njego pošto on pisao, on je pisao ono drugu strofu je on pisao. Celu kao, drugu. Da. Čuje se, mislim, kad bi ja to napisala MDMA, MMA to je tačno. Mislim, meni je fantastično to što je on dao to u pesmi. Uh-huh, uh-huh. E sad, kako ste ređali te numere na albumu? To je Vanja ređao. To je on ređao zato što sam ja iskreno bila je sezona Tito, ja ne mogu i ne znam kako. I uopšte redosled nema nikakve smisla sa time kako smo radili u smislu vremenski. Tipa Nečeka je prvi demo koji sam uradila. I tako, ne znam, očigledno, i čak sam pročitala neki komentar kako je neko napisao, kako ima smisla to što je on tako posložio, jer te vodi bukvalno ovako. Mm-hmm. I čak i kao, pošto prva pesma je Pozovi me, i onda kao poslednje ne zoveš, to sve tačno ima smisla, to je on genij, znači sve krediti na njemu, tako da to je on nekako razrešio. Kako si ti uspela takvog jednog saradnika, takvog jednog muzičkog čoveka da inspirišeš da baš radi takvu muziku za baš tebe? Ja ne znam, to se slučajno desilo, stvarno. Mi smo se upoznali u New Yorku pre 2-3 godine, nemam odnosa vremena, tipa pre 3-4 godine. Radio mi je spot za Imam sve i... Renja nas je tamo samo spojio jer sam je tamo nešto slučajno bila, on je bio negde i nešto se tu desilo uglavnom i on se onda vratio za Beograd. Mi nismo mogli da se podnesemo bukvalno 7-8 mjeseci. Oni bi se zona, ja nju ne razumijem, ja sam se zona, ja ne znam ko je ovaj čovjek, kao bukvalno ništa nam nije jasno. I nekako vremenom kako smo bili osuđeni jedno na drugog, smo se prezavolili, ja sam ga jako zavolala. I on je očigledno prepoznao nešto u meni i samo me naterao kao, ajde kao, evo ti kom, kao klikni ovde i uradi ovo i kao to je, i pustio me jer je skapirao da tako je najbolje, da ja samo pokušam nekako da uđem u sebe i to se desilo, ja sam par mjeseci dolazila svaki dan u studiju i tako sam nešto kliktala i nešto kao i on je iz toga napravio bukvalno 10 pesama, bilo što znam. Mm-hmm. Tako da se to tako desilo. U Americi si bila, kaže, negde kad se googla, radila si kao hostesa. Da. A otkud ta ideja da ti odeš u Ameriku i zašto? Mnogo mi je to smiješno, da. Ne znam, iskreno, sad mi to nije jasno. Ali sam ja u suštini mislila da, kad sam imala, ne znam, 15-16 godina, da mene svi čekaju u stvari. Da kao sad dolazim ja i... U Americi da svi naravno, čekaju. Mene svi čekaju, da. I naravno sam vrlo ubrzo shvatila da od te priče nema ništa i zaposlila se kao hostesa, kao i svi tamo. I meni je to mislim, to je takvi haosi su se tamo dešavali, ali
ja ne mogu da verim. Koliko dugo si bila tamo? Pa bila sam, budem par meseci pa se vratim, pa to zbog vize i to, ali tipa u 18. sam se kao vratila. I tad sam izbacila uskoro nešto, tipa sa 19. prvu pesmu. Ali da, mislim, meni genijalno tamo bilo. A je bilo nekih neprijatnih situacija da si požela odmah da uzmeš let i da se vratiš kući? Da, ali u realnosti ne, jer nekako toliko sam želela to da sam bila i sezona, ne postoji opcija da se ja sad vratim, ja sam sada, razumeš. Mislim, nekada mi nedostaje taj nivo nesvesti koliko ti ideš kroz život i samo kao puh, i kao ne postoji ništa sa strane, nikakve prepreke i ti samo ideš, ono, Bože Gospode, hvala ti što preživiš, razumeš, baš ludo jako. Kada si bila hostesa, je bilo konkretno nekih čudnih situacija ili smiješa? Pa ne, bilo je čudnih generalno, ali kao da me neko ne poslao nešto, nije. A mislim, bilo je vrlo pristojno i uredno. Da li si poželjela da ostaneš tamo? Ju, pa ja bi se sada otišla, ne bi se nikad vratila. I što je problem, što si u Srbiji? Pa zato što, pa mislim, papirološki ne lako zasrediti. Drugo, kao ovde već imam nešto, ali mislim nije isključeno da ja sutra odem ili kao za 2 godine ili nekada. Sigurno hoću, jer uvek kao šta god, uvek imam escape plan B, C i kao još 4 i onda kao uvek. A je li imaš neke želje muzičke kad je Amerika u pitanju? Ja sam to imala kad sam bila mala. Jesi li žela da juriš tamo neke artiste, neke na nastupima ili u nekim kafićima gde se oni nalaze? Bila sam na svom prvom koncertu, Miley Cyrus, ona je tad izbacila onaj album And Her Dead Pets, bila je ono ošišana na kratko, sve ludnice. Da, to je meni izgradilo kao ličnost, kao što se da videti. To je nešto najlepše što se mene desilo na svijetu i bukvalno sam bila sezona, ovo je to, kao ja ovo želim. Mm-hmm. Tako da to je bilo prelepo, a mislim, nije realno da kao, mislim, možda i jeste realno, ne mogu se kao nije realno, možda jeste, ali svi iz cijelog svijeta naj ovo i naj ono idu tamo i sad kao borba je bukvalno sa ti, razumeš? Mm-hmm. Tako da nije baš realno razmišljati u tom smjeru, ali definitivno da bih voljela kao da, mislim, ja bih voljela generalno da radim muziku za druge ljude, ne, nije mi krajnji cilj da budem pevačica. I voljela bi da komponujem za druge ljude i možda nekada nešto se ukrasti tako. Da li te do sada pozvao neko sa scene muzičke da radiš muziku? Iz nekog drugog žanra, ne basiviti priča, ne? Ne, osim Natoša, ne. Krenula sam da pišem nešto za Natošu, ali mislim, teško mi je, zato što mi je toliko bliska i onda ne znam ni dokle mogu, šta treba, da li ovo za nju, onda je kao onoga što je ona, što ja mislim da je ona, projekcija i onda... Pa li ti vratila nekad? Nisam je nikada, pustila sam je tako par puta neke isečke, ona je bila kao, ja kao treba da završim i kao da ne mogu da završim, nekako i plašim se da je prezentujem, plašim se da završim, ne znam, ali definitivno bih voljela da se oprobam, jer mi je prezanimljivo to. Mm-hmm. Mm-hmm. Čak sam i kao neke pesme koje sam pisala, koje nisu na albumu, ali postoje negde u univerzumu, sam pisala kao inspirisan drugim ljudima. E sad, kaže jedan komentar, to smo zajedno komentarisale, ovaj album je overproduced. Ni tebi ni meni nije bilo jasno šta to znači. To što si rekla, mislim, s tim da se taj album radio toliko dugo, to su ono 17 aranžmana bukvalno je promenjeno. Mislim, po pesmi doslovno po 4 aranžmana. Tako da možda i jeste overproduced, šta god to značilo. Mislim, svakako da nismo kao sedeli sa kao ding, ding, ding i kao može da... Da. Ajde, gospodice. Ajde, gospodice. Ulazite. Uđi. Ajde sad ovde kada si ušla tamo, dođe da kažeš koja ti je omiljena pesma s albuma, da zauzmi svoje mesto. Ovo je moja drugarica. Leden. Leden, ali sad sam slušala Ne čekaj, ali ja ne znam šta si ti sad njima rekla, šta će biti, šta neće biti. Šta, ne znam. Sve će biti, ovdje će sve biti. Neki spot. Aha, da, nismo došli još do toga. A nismo došli do toga. Okay, onda ja ništa neću reći. Okay. Kao stari menadžer. Omiljena pesma mi je Leden. I Leden kad mi je pustila sam najponosnija zato što je napisala sama. I ovo je, mislim da je najiskrenija pesma i mislim da što se tiče ovog albuma je... Sara Zoj dokazala da je jedan jako dobar tekstopisac. Hvala lepo, divno mirišete. Možete sada zauzeti vaše mesto tamo. Vidi je kraljica moja. Nije ovaj album samo za sobu.
Dobro. Kome je namenjen ovaj album? Pa ne, mislim, verovatno nije za kao sve ljude što se tiče muzike, ali ne vidim da je problem da ga svi čuju, ne? Treba da ga čuju, da. Više puta. Why not? A više, ne, ja smo imali sličan moment. Ne, ne, nije bilo da ja nisam imala netrpeljivost, daleko bilo, nego mi samo nije bilo jasno u početku. Mogu to da razumim pošto, stvarno. Definitivno, Obojila sam grad je hit totalni, totalni hit. Dakle, moje boje, zašto taj naslov, zašto ne nešto drugo? Moje boje, Obojila sam grad su mi kao jedna pesma. Pa zato što sam shvatila da se u dosta mojih pesama provlači bojanje, što ne, mislim slučajno se tako namestila. I šta znam, moja boja mi je tako poetična. Tako mi je kao neko priznanje. Mm-hmm. Ne priznanje, nego kao ovo su moje boje. Tako mi je bilo jasno da je to tako, da je to tako treba da bude. I koji ti je omiljeni stih? Da se svijem na novo. Kada kaže ljubav, ima šta da traži tu. Aha. Ja bi se zaklala da kažeš ljubav nema šta da traži tu. Zato što sam ja rekla ljubav nema šta... Ne. Ja sam rekla u demou ljubav nema šta da traži tu. Što je vuklo na drugu stranu. Mm-hmm. I onda je Bojana rekla ne, ljubav ima šta da traži. E pa eto, to. Ko ima uši da čuje, neka čuje. I onda je samo Bojana, ostala... Bojana, no pa sran, nije ti prošlo. Da. Tako da. Super je, super. Da. Zaista, baš je... U stvari ovo je pravi letnji hit. Sredina albuma je nešto što mi je totalno plaža vibe. Mislim da će se baš slušati ovog leta album tvoj na plaži. Tu izlaziš u sredini albuma iz te kao mračne, po znacima navoda, energije, ali ajde se dogovorimo da ipak ta otvorenost, gde u stvari samo slaviš sebe, koja si se totalno otvorila, ogolila pred svim, pa se nižu onda pesme. Dakle, moja boja, Obojila sam grad, posle tebe sad ide kao boost, self boost. Da. Dakle, sve to u redu, ne čekaj, to smo, dakle, prošli. Šta onda, kako ti doživljavaš moje boje, Obojila sam grad? Da li su tebi te dve pesme identične? Da li isto govore? Kako ih doživljavaš? Ne, uopšte mi nema veze s vezom. Možda kao zvučno idu jedno na drugo, ali moja boja mi je mnogo dublje i iznačajnije od, mislim, Obojila sam grad je ono a to je moje samo, možda samo mene vuče kao taj osjećaj tog stvaranja, dok smo radili Obojila sam grad, meni je to bilo kao, nisam u stvari ni, to je u stvari bilo demo za moju drugaricu koju sam ja pokušala kao da joj pomognem i onda nešto, ne znam što se desilo, uglavnom je to ostala kao moja pesma. Moje boje? Ne, Obojila sam grad. Koje drugarice? Aura. Ona se bavim, ne znam, znaš. Nije bilo nešto ni kao moje emotivno ili što, tako smo više se zezali dok smo to radili, a moja boja je se dešavalo. I to je pritom, i ne znam jesi vidjela, to je nastalo tako što sam, ja sam bila nešto preko ne znam gde i bukvalno sam u vozu nešto pevala preko nekog bita, ljubi sam poslala rediteljom, mom prijatelju. I on je meni to vratio i onda smo to nešto pisali, pa sam sela sa Bojanom, pa je to još bio neko i to se, svašta nešto se to izdešavalo. Ove numere kao što su gde si, ne zoveš, to su neke rečenice koje se opet vraćaju na one odnose koji su teški. Mm-hmm. Onako. Svi u meni gde si sad možda čak i omiljena. Ljudi su totalno iskulirali postojanje te pesme i svi su iskulirali postojanje te pesme u toku rada na toj pesmi, bukvalno nije ni trebalo da izađe, ja sam se godinu i po dana tukla sa svima njima kao molim vas, mora da izađe, jer je ta u prvobitnom aranžmanu je bio neki kao slow, neki boom bap, bukvalno nigde, pesma ide ovako i pesma ovako ide 3 minuta i ništa se nije desilo, ali mene to je toliko cepa, ne znam šta se to desilo, da mi je jako žao što ljudi to nisu ukačili, ali meni je lepo. Ova numera, sad evo čitam tekst, to jest podsjećam se, dakle, ovdje je Bojana doživjela ekspanziju. Dakle, kada kaže uješće me moji snovi, moji odine, to je tako ona. To je moć. Znači, ćao. Bukvalno. Mene to ubije ta pesma, doslovno. Ali ova numera, baš se sjećam kad se preslušavala, da mi je bila tekstualno autentična. Da. Tako da... Ne, Bojana je magična i predivno je raditi sa njom, jer i toliko imam što da naučim od nje, jer ja nekako, mislim, ja sam nova u pisanju i u cijelom ovom univerzumu i moj princip rada jeste pisanje kao da je zadatak kao
uvod razreda i zaključak. I kao to je taj moment, leden je bukvalno uvod razreda i zaključak. A ona je toliko poetična i sve što iz nje izađe je poezije, da nekako, i sve što ume da upakuje sve u bukvalno, što ste rekli za Cećera, onaj kao ukrasni, bukvalno ona to radi sa muzikom. Stvarno je magično. Dakle, tvoj konačan odgovor da je gde si trenutno tvoja omiljena? Gde si, ne čekaj, da. Uh-huh. A što misliš, šta je najveći hit? Nisi više slab, što meni nije jasno. Kako? Pa ja mislim da su ljudi nešto kao tu pesmu stalno kače. Uh-huh. Meni to... A vidiš, ja sam, zato što sam ja bukvalno teser za anti-hit. Znači, to je, šta ja kažem, da ide, to ne ide. Znači, uvek je sve obrnuto. Ja sam mislila sigurno da kao bojila sam grada to kao 100% i mislila sam da ne čekaju, svi su iskolirali postojanje toga. I kao nebitno je, i nisi više slab, što ja apsolutno ne razumem, se to sad dešava. Uh-huh, tako da, ne znam. Priče mi priče. Priče mi priče je bio uvod u gde si. Tačnije, da, ali to sve nekako, mislim, to je bila jedna pesma i onda su je samo razdelili na dva i promijenili aranžmane i kao, to se sad desilo. Ali kakve to priče, ti želiš da ti neko priča kad ti imaš svoju priču i to si sada potvrdila ovim albumom? Pa, ja volim priče. Mm-hmm. Ne volim realnost, volim priče. Mm-hmm. I pričajte mi priče. Bajke. Lakše ti je tako. Da, apsolutno. I biram da živim u tim pričama. Nemoj to da pričaš ovim muškarcima koji ti slušaju. Okay. Znaš da su oni magovi za te priče. Volim. To je okej. Okay. Svako bira svoju istinu. Uh-huh. I svako živi svoju istinu. Uh-huh. Snimajte se, streamujte se za pesmu. U meni sam se živi. Pot je urađen u 3-4 deonice neke. Mislim, u tri deonice, kako da kažem, idu kao scene u kojima nisam ja i onda ja, jedna deonica, nešto, ja, nešto, ja, nešto. Znači, svašta nešto se dešava. Ako ste razumeli, verovatno niste. Tako da, gledajte, pogledajte streamujte. Ti si stvari jako zabavno. Misliš? Da, hvala. Da, da. Pa tako sam, uhvatila sam te u toj nekoj energiji i onda sam te odmah pozvala i odmah si došla i to mi sve strava jer sam shvatila da si ti u stvari ultra zabavna. Tako da, ja... Umem da budem, ali nisam stalno. Mislim, nisam stalno. Umem nekada da budem kao kad uđem u neku ulogu kao i onda sam... Ovako. Zašto misliš da te vole kolege toliko? Zašto te zovu da izađeš s njima? Ja uopšte ne mislim da oni mene vole. Zašto, ne znam šta. Zašto si na Exitu stalno, na Fusion stage-u? Zašto... Zašto sam i na ono sada. Aha, misliš da je to? Da. Verovatno. Verovatno je taj nekih faza. Ne, ne mogu da kažem... Misliš da me svi vole? Ne znam baš da li me svi vole zaista. Da, da, da. Ali, da. Misliš? Pa da. Pa to je lepo, ali ne mislim baš tako. Ne mogu, ali ti koji me vole, pa šta znam, zato što sam to što jesam, šta god je to. Mm-hmm. I mislim da je to u stvari nečesto dešavanje, jer nekako, kao mi sad radimo nešto, ja ću tebe da podržim, jer ćeš ti mene da podržiš, i ja ću, on će njega, jer će on, a suštinski me ne zanima kao niko odavde, nego ću kao da dokačim na story, jer kao ćeš ti me, razumeš, mm-hmm. I kao, ja to ne radim jer mi je to glupo, mm-hmm. I verovatno ljudi kapiraju da kao, je to glupo. Da, i kao, ne, i kao da ako se volimo, stvarno se volimo, mm-hmm. I podržavamo, a ovako te kao neću kažiti jer razumeš što će, jer nemam krajnji cilj ni u čemu, mm-hmm. Nego kao živim i postojim. Iva i ti ste dosta bliske. Yes, baby. Osim Iva, sa kim se družiš? Pa ne družim se baš previše. Ne družim se uopšte, realno. Iva mi je zaista pomogla da kao izađem iz svoje kutije. Iz medijske ilegale, kao što sam rekla na početku. Jer ona je jako ekstrovertna. Mislim, ne znam da si kao stalno ekstrovertna, ali voli da se druži, voli ljude, što znam. Mislim, ne, samo da kažem nešto. Imaš ljude koji kao se hrane ljudima i koje kao ljudi te prazne. Mene ljudi prazne. Ja volim ljude i uživam u ovome, ali ja ću sad kao do kraja dana ću ćutati, jer sam se ispričala. A kao neki ljudi se hrane ljudima, razumeš? Mm-hmm. To si vjerojatno ti. Ne znam. Uglavnom, Iva mi je pomogla i objasnila da je kao lepo družiti se i kao, mislim, ja sad pričam gluposti, ja znam to. Ne, vrlo simpatično. Ali stvarno to mislim, kao da to je problem. I to je jako lepa stvar. Kako se vas družite? Idete na kafu, izlazite uveče zajedno?
ja kod nje, ona kod mene. I to je to. Kao, vozimo se kao šta... Da, ona ima neki snimak na internetu gdje kao neko vozi, neko pušta muziku, a neko je iza dete sa slušalicama, to sam ja, mm-hmm. bukvalno. Mm-hmm. Da. E šta ti, Ivo, možeš tom pantomijom, sviđa mi se to, prognoziraš da će uspjeti da se otvori ovako totalno? Ovaj album, ovim albumom se u suštini otvorila i konačno, evo sad puni 25 godina, ulazi u svijet odraslih osoba, pošto smo se dogovorili da u stvari da imamo isti osjećaj da kad smo napunili, sad kako puni 25, da se osjeća odrasli. Hoće uspjeti? Kaže! Hoće uspjeti? Da ostane. Ali nisam ja zatvorena. Ne mislim da sam... A? Nisam ja zatvorena, nego samo nisam previše kao otvorena za sve. Ne volim da izlazim iz kuće stalno kao i da kao idem po stvarima, nego kao, ok, ovo treba da uradim, to ću raditi, ali ne idem... Razumeš? Ali nisam je zatvorena, nego sam samo malo asocijalna. Zato što volim muziku, a ne da bi bila popularna. Da, to je rekla, dakle, rekla je da kada bi mogla samo da bude u studiju muzičkom i da prosto ništa ne radi mimo toga. Bez obzira na sve to, ja sam ti prezahvalna što si danas ovde. Baš ja sam tebi zahvalna što si me ovo udomila. Ali u svakom slučaju, dakle, jako mi je simpatično i voljela bih da oni to primete. Vrlo često imaš potrebu sad dok razgovaram da kažeš, razumeš, ali mi smo te sve razumeli tvojim albumom. Ali ja to ne. Sve smo te razumeli okay. tvojim albumom, hvala ti na ovom albumu, smo te apsolutno sve razumeli. Ok. Razumeš? Razumem. Da, i to, i da, imam stvari koje ponavljam, ali ne, to je kao više... Nešto što samo repetitivno. Da, tako razumeš. Da. Da. Zoje, šta misliš da je skriveno u tvojoj muzici, u tvom albumu, da možda nećemo na prvu razumeti, a da želiš da razumemo? Pa ne postoji, to što sam ti rekla, ne postoji kao neka tajna začkoljica ili kao šta je pisac htio da kaže. Ja sam samo rekla to što sam mislila i osjećala. Da. Mm-hmm. I to je tako. Sad se više tako ne osjećaš kao na albumu. Ne, apsolutno ne. I čak mi malo jezivo da sam ja izgovarala te stvari. Šta ti najjezivije što si izgovarala? Ma nije ni to tekst da je nešto jeziv, koliko ne mogu da se povežem sa tim osjećajem koji je vladao mnome. Možda mi je najjezivije Leden. Ali mislim, ne, znaš kak, Leden je bukvalno, to je ono, totalno teenagerski, ali je to tako nekako bilo iskreno. I to se samo da, ja sam bukvalno tu pesmu napisala doslovno za 20 minuta, jer je to je samo išlo iz mene, pritom taj prvi demo je trajao 6 minuta, na nekom afrobitu, nešto sa nekim saksofonima, bukvalno. Mislim, meni je to genijalno, samo su oni bili sezona ljudi, ovo niko neće slušati, i to je bukvalno išlo... Tipa bilo je 12 strofa. Znači ta melodija i strofe, to je išlo 12 puta u nedogled 6 minuta i ja samo i krećem i ovo i samo da ti kažem još ovo i samo da ti kažem i ono kao producenti bi se zove ne znam šta se tebi dogodilo. Mora ovo da se seče jer kao ne može da se dešava. Tako da slatko mi je to jako samo sam i se zove wow šta se tebi desilo. Tako da... Posle tebe. Interesantno je to da u pozadini čujem mnogo instrumenata i da mi je logično da bude odsvirana sa nekim orkestrom, možda čak i simfonijskim. To bi bilo lepo nekada u životu. Ima dosta sintija klavijatura, ima dosta gitarica, ima dosta bubnja, to je kao nešto u produkciji što mi se dopalo da čujem. A promociju nisi imala, da li je planiraš? Ne promociju kao promociju, volela bih da zakažem Dom omladine u vidu kao promocije ili slavlja album ili što god. Koncert, da. Mm-hmm. Ne promociju, volela bih to i želala sam, ali mi je mnogo stresno, iskreno. Šta ti je stresno? Pa ne znam. Možda isto Iva kao, da ti organizuje to, pa ti neće biti stresno. Iva voli da organizuje stvari jako inače. Kao ja ne volim svoj rođendan, volim tuđi. Nekako, jer kao kad je moj, ili sad ja moram da idemo i osjećam se, razumeš, sama sebe već pre nego što se desi i sedim, razumeš. O, izvini, razumeš, moram to da izbacim, da, sad si mi to osvijestila. Ne znam, mislim se da neće desiti kao promocija. Ali, samo da kažem, izvini,
ako se desi koncert, nije još sigurno, ali to, možda, ako se desi, dođite, zato što sam spremila band sa kojim treba da sviram. Oh yeah. Hvala I to treba ti. Da bude jako lepo i magično. To je sljedeće moje pitanje. Jako se, izvini što te prvi. Ne, hvala ti. Jako se radujem tome i baš će biti prelepo i premagično. Ja se radujem, ljudi, dajte više te bendove. Ja ne mogu više da slušam vas na matricama i kompjuteru. Isto. Evo, isto. Rekla sam to javno sad ovako. Ne, zato što kao, što je ovo karaoke veče? Jel, realno? Da, kao, daj mi nešto. Kako se osjećaš na sceni? Ne osjećam se nikako, ali mislim da će se to promijeniti uskoro kad se bude desilo to sve sa bendom. Mm-hmm. Jer, mislim, u stvari neki ljudi se samo rode sa tom vatrom u sebi koja je kao ja sad idem na scenu i kao mene ljudi gledaju. Ja nisam ta osoba i trebalo mi je nešto da mi da značaj u svemu tome, a to je u stvari živa muzika, što je poenta, kao ja se bavim muzikom jer ja volim muziku. Uh-huh. I to sve oživi i u stvari koncept albuma je tek dobije smisao kada se čuje uživo. Uh-huh. I jesu li te nekad gurali na scenu? Na silu. Svaki put. I meni se tako čini svaki put kada ja ovako, svaki put fizički iznošenje na scenu. Ne, ja to stvarno želim, nego nekako je to meni toliko van moje komforne zone, iako sam sve sa naroda, to moj posao, ja to moram da radim, to nije, razumeš? Mm-hmm. 10 minuta pre toga, ja fizički ne mogu da se pomerim. Znači, meni treba neko da me iznese i moje usluso, ja ne mogu. Znači, to meni toliko se, telo se ono začepi da ja ne znam u koji haos upadnem. Ne znam što se tu desi, ali verujem da je to, mislim, ja i prvih 14 puta kad sam ušla u gluvu sobu, ja ne mogu da, ne može da izađe iz mene ništa. Mm-hmm. Razumem, nekako, ne znam, takva sam, ali bit će bolje. Dobro, i sad, dakle, ti imaš određene blokade. Imala si ih i te 3 godine kad je nastajao album. Ovim si se odblokirala. Da, donekle. Aha, ali mislim da sam se dosta odblokirala, mm-hmm. Da. Za početak ono, samo pevanje u studiju. Mislim, ja i dalje, pošto sam vokale snimala ja. Zato vokali su sjajni, harmonije su sjajne, to sam primetila. Hvala, ja sam ih snimala. Ne, da, zato što ja kao treba da pevam, možete da izađe, ne mogu da pevam pred ljudi. Znači, ja ne znam šta se dešava, ali sam sada, eto, prešla preko toga, ako ništa za 3 godine, tako da možda za 3 godine budem izašla srećna na scenu. Mm-hmm. Će da vidimo. Ja ću ti kažem kada budeš izašla i kada budem primetila okay, da si srećna. Okay. A ne, stvarno verujem u to, jer predivno mi je na probama. Predivni su muškarci sa kojima radim i kao, jako nam je zabavno i samo je bitno da tu energiju prenesem na scenu, jer jedno je proba gde kao mi smo kutiji i drugo je ovo, ali verujem da će se to desiti, da. A što mi je interesantno, Leden je među najslušanijima na Spotify-u i nisi više slab. To ti kažem, da. Da. Moja mama je plakala, to, zato što sam rekla gde mi je mama nešto. Mm-hmm. Tako da možda je plakala zbog toga. Ali dosta ljudi je reagovalo na to pesmo. Ja opet ne mogu, mislim da samo ja nisam razumela zato što je prva verzija bila neka bačata koja se meni nije svidjela. I onda mi se ni ovo nije svidjela jer imala sam problem sa ovom pesmom iz nekog razloga. Tako da ne mogu baš da poslušam realno, ali ljudima se sviđa, tako da ne znam. Tvoja mama u Instagram objavi kaže, sada sve razumem. To mi je bilo jako interesantno. Da. Što si ti njoj pokušavala da objasniš nešto do tada ili ona odbijala? Kako se to dešavalo? Da li si imala podršku uopšte od prvog trenutka? Osim da će da mi krene suza, samo da to prestane. Mhm. Njima ništa nije jasno. Mislim, i meni nije jasno, ali tek njima ništa nije jasno. Oni kao, ona tu nešto. Čapka kao. Pipka kao. I čak i tata koji je jako težak na komplementima mi je poslao prelepu poruku i stvarno mi je to ono jako značilo. A koliko je to lepo? Jako. Mm-hmm. Jako. Čak sam pročitala tu maminu objavu na sred teretane, sam krenula da plačem kao ne znam što da je ušlo u mene. Ali da, to je jako. Ali baš je bitno što je ona to tako napisala i ostavila to na Instagramu. Da. Ja sam to prvo
primijetila i shvatila poruku i nije ono uglavnom na tim što ti kažeš, ne deliš se sa drugima da se ne bi oni, jer očekuju da ćete se međusobno deliti jer ste u ovoj industriji, ali ta objava je bila onako vrlo iskrena. Da. Da, tako da nisi usamljena u tome, podrška u novom podneblju izostaje. A mi ostali ovdje sa tradicionalnim mentalitetom moramo da se dokazujemo roditeljima jako dugo. Ali to, da, to je konačno tako i to će uvek biti, ja ne, ceo život je tako potraženje za nekom validacijom, bar ja, ne znam zašto. Ali razumeli smo te, rekla sam ti. Da. U ovom albumu smo te svi razumeli. Ali onda da li je Nataša prva to razumela ili ni ona nije razumela? Ona mene uvek razume i od ona prvog demoa me razumela i podržava moju potražnju same sebe. Na koji god to način bilo. Mislim, to muzika je to, tražim se ili se nađem pa se izgubim i kao, to je konstantno neki taj proces i to je okej. I sad sam ovo, možda se sutra natripam na nešto treće, sedmo i kao idemo što god. Ali vratit ću se na trenutak na ovaj koncert potencijalni. Ja sam se baš obradovala sad kako si rekla, bit će to bend. Hoće li to da se desi? Ne, to se, bend se dešava sigurno. Samo kada dođe do tvog nastupa, bend će biti deo tvog scenskog izgleda. Da, nego sad to za dom gledamo datome i to, ali se bend dešava svakako. E sad, ti si često po festivalima. Kako je ovo leto za tebe predstojeće? Probat ću nešto da realizujemo toga. Možda je ti? Ne znam, nije li treba da pričam o tome. Zato što sam zakasnjela. Zato sam i požurila, ajde da izbacimo da bi mogla da radim ovo leto, jer odugovlačim toliko, a to krene da se zakazuje 6-7 mjeseci unapred i sad ne znam šta je realno da zakažem, ali gledat ću da rešim bar nešto. Da li to znači da ćeš svaki put kad se budeš pojavljivala na sceni imati isključivo band? Da li je Exit, da li je? Da. Ajde, molim to, radi to. To će jako biti lepo. Ajde, želim to. To će baš biti lepo, da. Radujem se da čuješ. Oh yeah. A kada ćeš propevati u smislu da ćemo te čuti, s obzirom da si uzela sad časove pevanja i... Ja se nadam da je sad moment za sve to. Da čujem onako kad kažem melodijsku liniju koja da se ima desi. Svoj raspon i gde ti pevaš. Da. Jel se dešava to u kući da se raspevavaš? Šta pevaš kada si kod kuće, na primjer? Trenutno pevam samo svoje pesme 98 puta u krug. Da naučiš tekstove? Ne, nego samo da se naviknem, da bi mogla da mi pređe toliko u naviku da kada dođe do momenta da ja to pevam, da više razmišljam o tome da se povežem sa publikom, a ne o tome što pevam. To je tačno... Zoe, moja draga, previše razmišljanja. Dobro, to znamo. Ne, to znamo svakako. To je u stvari problem moj na sceni, jer ja sve što treba da uradim, ja to ne uradim, a to je da samo dam sebe ljudima. Na primjer, ja imam jedan savjet kada sam te posmatrala na sceni. A sada jasno mi je i odmah bežiš nazad. Ostaneš napred i nađeš neku osobu. Ja bežim, da. Pa da. Da. I samo to kao, ti si sad ovde i... Ja znam da to sve zvuči glupavo ovako, ali ja uđem u takvo neko stanje da se meni bukvalno uđem u stanje nesvesti gde moje telo i moja duša i moj mozak, mi nismo jedno. I ja samo gledam da to nešto uradim i da pobegnem. I želim sada da stvarno stanem i kao ja sam ovde i ovo se sada dešava. Imaš svoju vernu publiku, to pokazuju i pregledi na YouTube-u, onaj ko je došao da čuje album, zadržao se do kraja. Dakle, nemoj da bežiš nigde, molim te. Znam da sam Okay. Da li negde postoje žanrovi u kojima ti funkcionišaš ili bi volela da se pojavi neki žanr novi u kojem bi ti sutra dana nekom albumu se izrazila? Svakako, ne znam sve žanrovske, ali svakako bi voljela samo da uključim više živih instrumenta u muziku. To mi je bio jedan od glavnih utisaka. Ja ovdje potencijalno čujem mnogo instrumenta na sceni. Da. Zato što mi svakako, mislim, ja sam znala još pre godine i po dana da imala sam ambiciju to da krenem sa bendom, da radim i to, tako da smo prilagodili tome, ali svakako prvi aranžmani kako su rađeni su i bili u tom nekom smjeru, mada Vanja je nekako to gledao da sažvaće, da bi možda i bilo pitkije ljudima, da lakše uđem u to šta bi možda
cilj za nešto dalje. Ovaj, i on je to tako čuo, ali svakako da i za nadalje muzički bi voljela da radim na tome. Mm-hmm. Da. A što Cobi kaže na svoj album? A Cobi mi je prelepe mi reči rekao pre neki dan i tako me ohrabrio, iako ja kao, iako si mi ohrabrio, kao ne, nisam ti pisao da bi te ohrabrio, nego ti stvarno kažem, kao, i stvarno mi to znači jer je video, mislim, došla sam realije, ono, jedan dan i kao, ne, to nema ništa smisla, i jako me razumeju i prihvataju i to je jako lepo. Mislim, stvarno sam zahvalna što sam u takvom okruženju ljudi kojima je okej da budem. Ajde, molim te, nekoliko omiljenih stihova. Ja ću sad random otvoriti ovako prozore, dobro, pošto mi stoje tvoji tekstovi, dobro, ovde. Posle tebe, omiljeni stih. No, možda se glupo i banalo to da kažem, ali shvatila sam da sam kreten. Oh yeah, baby. Zvučna linija? Da. Ne čekaj. Ovo je sad ružno, stvari što ću reći. Nije lepo ponašanje. Na svake tvoje greške ću se sladiti. To je naravno ne lepo. U meni sunce živi. Meni samo to, u meni sunce živi toliko prelepo da ne znam. I sviđa mi se i to i u mojim, mojim bojama ima kao sunce su na straži. Nekako mi je, tako mi je to sve nekako me greje. Mm-hmm. Ja bih ovde stala. Dobro. Mm-hmm. Pošto si sve lepo nekako razložila i sve si nekako zakružila sa ovim posljednjim stihovima. Dakle, samo jako, devojko, samo napred. Hvala ti na muzici. Gracias, mamita. I sada sve što se dalje dešava, neka bude novo, neka bude nova energija. I šta te briga, šta ko piše, a reću ti da su komentari sjajni. Hvala ti. Mm-hmm. Hvala ti na pozivu, hvala što si me udomila i ugostila. I nadam se da sam bila okej i nadam se da se družimo nekad uskoro. I hvala vam što ste slušali ovo. Vidimo se u Domu omladine. Oh yeah, baby! Slušajte album, nemojte da vas mrzi da poslušate i 5 i 10 puta ako treba, jer ovo će biti hit, a poslije vam biti žao što prvi niste snimali TikTokove i videa. Work, baby. Uživajte u emisiji. Hvala ti još jednom.